I to se radi, ja sam dobio jedan interni dokument Svetske banke, ono vremeni, nije bio tajni dokument, ali ljudi svejedno nisu znali za njega, da su imali program bankrotstva i taj program bankrotstva bio je tu da se bukvalno uništi industrijska baza. 600.000 ljudi je otpušteno i to je bio onaj vašingtonski konsensus, MMF, Svetska banka, Wall Street i američka vlada. Ako se pozabavite pitanjem perioda posle 99. Vaša zemlja je okupirana. Okupirali su je Sjedinjene države i trupe NATO, to je jasno. Trenutno se nalaze na Kosovu, ali oni imaju tamo bazu, ima mešanja, ali ono što sam ja shvatio, proteklih nedelja smo obeležili napad 11.